Они трепчат. Браво, браво, браво. Айде лука, пуди лука. Ajde ti pruži ruku. Ajde ti pruži ruku. Pruži ruku. Ajde. Ajde. Pruži ruku. Bravo. Ajde Luka, pruži ruku. Ajde. Ne, afekta. Evo sad. Jej! Bravo. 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 Ajde, ajde. Pruži ruku. Ajde. Ajde. I nogu. Daj nogu. Evo teta stiže. Evo teta stiže. Evo teta. Brale. Bravo. Pruži ruku. Ale, ale. Evo sunce izašlo. Ja bi još jednu ljubicu izgledala. Evo dve tete. Evo dve tete. Evo i dve tete. Brale. Sa druge planete. Zdravo, druže. Evo ga ovaj evo ga malo mlađi. Mrele. Ne, da kažem, možemo li... Tapši, Luka. Tapši, brane. Ale, ale. Tapši, brale. Ti ste jedina publika ovde. Koliko nas ima 2 miliona, vi ste jedina publika, brale. Ima se, može se. Bravo! Zdravo, zdravo, zdravo. Have the day! Evo, rekao nešto na engleskom i to je nešto. Mrale, happy day! Zdravo, kako ste? Zdravo, kako ste? Da. Aplauz. Aplauz, aplauz! Aplauz, aplauz! Koliko publike ima ovde? 2 miliona publike. Mrale, ima se, može se.